Da pomerim četkicu za početak i da vas pozdravim. Dobrodošli na moj kanal. Danas se šminkamo zajedno i pričamo detaljnije o proizvodima, malo ćaskam. Ja sam kod mame i tate u kuhinji jer mi je to lako da namestim kameru. A i tamo mi je buka. Šminku sam spakovala u svoj neseser i četkice sam isto odvojila. Vidjet ćemo kuda će nas ovaj izgled odvesti, nemam ništa specijalno u planu, ali generalno mislim da će biti neka kao laganija, ništa nešto napadna šminka, zato što za oči sam ponela ukupno jednu paletu senkica koje su neutralne boje, tako da eto. Da pređemo na šminkanje, ovako, kupila sam ovaj Beauty Blender, tačnije nije Beauty Blender, Beauty Blender se zove, on je baš pravi original blender, samo zbog ovog postolja u DM-u, 250 dinara sam ga platila, pa ćemo sada da isprobamo da vidimo kakav je. Čini mi se da je skoro pa duplo veći od onog kada se pokvasi, ali hajde da vidimo da ne sudimo unapred toliko. Za početak nanosim ovaj Perfektor od Maybellina 4 u 1 kao glow. Moja nijansa je 1,5. Ja sam skinula ovo ovde gore, kako se ovo zove, onaj sunđerak, zato što je meni stvarno ono kao pregadno da samo muljam tim sunđerom i onda prosto ovako mi je prihvatljivije. Pa krećemo sa nanošenjem, evo kako mi je ispalo. Ja to nanosim na cijelo lice i prelazim i po vratu. I uzimam ovu Real Techniques četkicu da razmažem. Meni ovo nije zamena za puder, jer meni ovo ništa ne pokriva. Ja ovo volim da koristim isključivo kao neku bazu i kako bih i vrat isto ujednačila. Da ne moram da stavljam puder po vratu. Uzet ću ja ogledalo kako bi mi bilo lakše, jer ovako apsolutno ništa ne vidim. Dok otvorim. Da, lakše. I to nam je prvi korak. Sija, ludilo, ali meni je to nedovoljno. Ja moram da stavim puder. Što se tiče pudera, za danas koristim Estee Lauder Double Wear Classic 2W2 Rata nijansa. On zaista ima jako pokrivnu moć i mislim da još od pre Hrista se priča o njemu i s razlogom, zato što je jedan od boljih pudera, ako mene pitate. Imam tu nešto pa mi smeta. I bitno je da dobro promućkate. I sada ćemo i da isprobamo. Mogu da nanosim sa ovom četkicom jer je obožavam, ali baš želim da isprobam ovaj blender pa ćemo sada da vidimo kakav će biti. Stavit ću, pa da, čini mi se da manje proizvoda trošim kad direktno nanesem na lice. I blendamo. Ovaj Beauty Blender je veliki ko moja glava. I tako mi se čini. Nešto me nervira što je ovoliko veliki. Dodat ću još malo pudera, zato što mi se čini kao da ga mnogo pojede. Joj, nešto mi ovaj Beauty Blender ne odgovara mi. Ne sviđa mi se iskreno. Tako da eto, ali ajde, postolje će mi ostati 250 dinara i mislim i njega ću koristiti ovako, oni brzo nešto se upropaste, tako da ajde, nije tako strašno. Što se kontura tiče, koristit ću ovu Patrick Ta paletu. Njene boje su ovakve i za to ću koristiti ovu četkicu. Uzimam proizvod i nanosim ga ovako.
Opet mi treba ogledalo. Ajde sad imamo ovdje. Nanosim tu. Volim ovako u pregib oka. Radi konture samog kapka. I čelo. I naravno deo koji ne mogu da izostavim je nos. Ovo je baš onako neobavezna šminka. Želim da se šminkamo zajedno, da ćaskamo. I ono što želim da vas pitam, pošto nas ima već 1000 i nešto i hvala vam na tome, da li ste za jedan Q&A get to know me kao? Pošto to nikada nisam uradila i nekako imam osjećaj kao snimam vlogove, snimam se, ali ne poznajemo se, ne znamo se konkretno nešto dublje, da vi znate bilo kakve informacije o meni. Tako da, ako vas to zanima, ili na Instagramu, ili ovdje isto na YouTubeu, gde god vam odgovara, pišite mi slobodno pitanja i ja ću vam vrlo rado odgovoriti. Pošto smo sad jedna mala zajednica i nadam se da ćemo se sve više i više širiti i iskreno prezadovoljna sam publikom koju imam ovdje na YouTubeu. Stvarno ste svi mnogo divni i hvala vam na tome i puni podrške i to mi je stvarno vetar u leđa da ja nastavim dalje da vam snimam i da budem redovna, iako mi je stvarno naporan period sa bebom. Ne mogu da kažem da ovo kao ja mnogo imam vremena pa hajde da snimamo, ne, nego ste mi baš vi inspiracija i vi me motivišete i mislim ja sam ovdje zbog vas jer šta da pričam sama sa sobom. Kao niko me ne prati, niko ne voli da gleda šta ja radim i ja nastavljam da snimam, baš me briga kao volim da izbacujem. Ne, vi ste mi motivacija, ovdje sam zbog vas, snimam zato što vi volite moj sadržaj i vidim da nas, hvala Bogu, ima sve više i više, što mi je jako drago jer sam ja ovo počela iz hobija i hajde da se malo bolje i upoznam. To je to što se tiče bronzera. Sada ćemo preći na rumenilo. Obožavam ovo Huda Beauty Pound Cake. Šljokičavo je. Pogledajte vi kako je ovo šljokičavo i lepo. Malo ću da skinem neku proizvoda. U stvari mogla bih ovako da ga zagrejem na dlanu. Da ne bismo izgledali kao klovan i onda ću odatle da uzmem i da nanosim direktno na obraz. Druga strana, naravno. Daj da se ne mučem da uzmem paletu, bravo. Šta je stalno zatvaram kad mi treba? Uopšte mi nije jasno. Tako se osjećam profi kao kad nanosim ovako. Pa uzimam, pa pravi šminker. I ono što je obavezno je da nanesemo i preko nosa. I to za sad izgleda ovako. Highlighter. Ovo je od Rare Beauty, njega obožavam, Mesmerize nijansa. Vrlo malo proizvoda je potrebno. Vidite vi kako to lepo sija. Sad ćemo mi to da razmažemo. Sa ovom četkicom koju smo koristili i za bronzer i rumenilo. Jo, baš se sijamo. Baš onako cool. Znate šta razmišljam? Razmišljam da mi korektor nije potreban, tako da korektor ćemo sada preskočiti, nećemo ga stavljati, jer ovaj puder mi je sasvim to lepo sve ujednačio, tako da ćemo sada da setujemo lice. Uzet ću ovaj Pound Cake od Huda Beauty i uzimam ovako jednu ovu četkicu, ali pre nego da setujemo lice, prelazim opet Beauty Blenderom da ako slučajno se nešto uvuklo u ove sitne linijice, borice ispod oka, da to možemo lepo da popravimo, da ne setujemo te linije jer to niko ne želi. Koji će nam to? Poenta je da sve bude kao da smo ispeglani
ali to je nemoguće jer ja ne znam ko ima savršenu kožu, niko. Dugo vremena mi je trebalo da to shvatim, jer sam opterećena kožom, to je bukvalno bolest. Ali prosto niko nema savršeno. Mislim, ja da sam vidjela da neko nema ni jednu tačkicu, ne lažem. Pre neki dan sam prolazila, bila Požeško i bila jedna devojka, ljudi moje kože savršene. Povlačim šta sam rekla, postoji oni koji imaju, ali u manjini su. Tako da mahom većina nas neku muku muči sa kožom. Setujemo. Ovaj puder za setovanje stvarno ima onako jači miris kao parfem. Nekima smeta, meni ne smeta, ja volim. Volim kad proizvode lepo mirišu. Ne izaziva mi ništa taj miris na licu, tako da, super mi je. Ali eto, ko je možda osetljiv čisto da zna da ima jak miris ovaj puder. A za setovanje celog lica koristim ovako jednu ovu pufnastiju četkicu. I setu. I kao što vidite i dalje ima taj sjaj kože. Sad se opet vraćamo na konture, na bronzer, ali prelazimo sa praškastim proizvodima. Vraćam se na ovu paleticu. I gde sam nanosila kremasti bronzer, tu sada nanosim praškasti. I preko kapka. Znači, bukvalno svuda da smo stavljali kremasti, sad stavljamo praškasti. Nemojte uopšte da osjećate potrebu da morate da imate sve ove skupe proizvode. Koristite šta vama odgovara. Ne znam da li sam ikad ispričala za moje prvo iskustvo u Sephori. I tada sam se isto zabavljala sa Nikolom, mojim suprugom sadašnjim, i hteo je da mi kupi puder. Pre toga nikad nisam koristila ništa drugo osim Lilije i Dema, L'Orealove pudere, Maybelline i tako to. I poenta priče, odemo mi i ja zamolim tamo prodavačicu da mi pomogne u izboru nijanse, jer mi je znanje 0, a ne želim da pogrešim, i tad su bili 5000, sad su preko 600 otešli puderi. I ona meni kao da pomogne. Cigla boja, ja došla kući, probam, stavim cigla, neupotrebiva boja, ne može se upotrebiti, cigla. Ja u plač, drama, krenem da plačem, 5000, ko još ima 5000 opet da daje, ja odem, pokušam da vratim, da mi zamene. Neće, bre, probali ste i to. I to mi nije jasno. Sačekajte, ako u Americi, svuda u svetu, kupiš u Sephori i ne odgovara ti nijansa, možeš da vratiš. Zašto nije ista politika i ovde kod nas? Ne, ovde čim takneš, izađeš iz radnje, ne možeš da vratiš. A greška je bila njihova. Ne, greška je moja što sam im verovala i poslušala, i to je bio prvi i posljednji put, i od tada sama bila. Sama, i više ih ništa ne pitam. Neće mene više niko da zajebe. Tako da moje prvo iskustvo u kupovini u Sephori bilo je traumatično, plakala sam i dramila sam. I od tad se ne dam prevariti. Kupujem isključivo sama, 100 puta probam nijanse, izađem napolje, prošetam, vidim kakve su i ne verujem više nikome osim sebi. Bože, oni tamo rade, znaju nešto, nemaju pojma. Čast izuzecima, ne kažem da su i takvi, ali mene su tada zajebali. I to nikad neću oprostiti i nikada neću zaboraviti. Čisto da znate. Ne sjećam se ni ko je bilo prodavačica, to je bilo pre 10 godina, ali čisto da znate. Da vam nisam zaboravila. Tako, sada ćemo prići na rumenilo i za to koristimo ovu NARS. I uzimamo jednu ovakvu četkicu. Ja ću da pomešam sve ove boje i da nanesem.
Prelepe šljakice ima. Naravno i preko nosa. Takoc. Što se tiče highlightera, uzet ću ovaj od Fenty Beauty. Rose Rave. Nosimo prstima. Ja ne znam da li vi možete da vidite koliko ovo lepo sije, ali obožavam ovaj proizvod i za oči i za lice. Nos, iznad usne i naravno druga strana. Šta? Sad sam odlučila u ovom videu, akcent će biti na koži, tako da ćemo, gledajte sad ovaj trik, proizvod, gledajte, ovo sam vidjela na TikToku, prelepo je, i stavljate samo ovako po sredini i gore iznad obrve. I onda to tako lepo na suncu izgleda. Kao zove se Sunset Eye. Gde po sredini oka dajete prelep sjaj. I to kad se okrećete i kad gledate na suncu, to izgleda fantazija. I ja to radim posljednje 2-3 nedelje jer mi se jako dopada. I sve izgleda to tako lepo povezano i vrlo je prosto. Bronzer u pregibu, ovo tu malo po kapu iznad i mene pitate za svaki dan idealno. Sijete se. Mene je najbitnije da je baza lepa, a oči, možemo s očima da se igramo, da budemo jednostavni, da radimo što želimo. Sad za obrve uzet ćemo ovaj Benefit 24 kao brow setter. Ništa mi se ovo ne dopada, ali da ga potrošimo, tako da ovo nemojte da kupujete. Slobodno preskočite. Što se usana tiče, stavljat ćemo MAC-ovu War olovku. Ovo je lepa nude, onako brankasta nijansa. I izgleda ovako. I sad prelazimo na karmin. Ovo je Lancomeov 253 Mademoiselle Amanda, tako se zove. Prelepo je pakovanje i boja savršena, već godinama ga koristim. Nude nijansa sa sjajnom završnicom. Tako. Ću dodati ovaj Yves Saint Laurent karmin u nijansi, I nemam pojma koja je nijansa, neka rozikasta. Koralno roze, ova boja. Leon Freka. I znate šta, ljudi? Ja neću više dirati ni oči, ni obrve, ni lice, ni usta. Meni se ovo dopada ovako kako izgleda. Ne mora ni senka za obrve, neću stavljati ni maskaru, ja sam se predomislila. Ja ću to ostaviti ovako. Baš mi se sviđa za ovu belu ovako košulju, džins. Stvarno za dnevnu varijantu, jer je sad 10 ujutru, meni je ovo... Baš mi se dopada kako ovo ispalo, ljudi. Pa ja ni obrve neću dirati. Dugo se nisam oduševila ovako kako je ispala šminka i mnogo mi se sviđa ovaj sjaj. Da li si vama dopada ovako obrve da ne diramo trepavice? Ma šta kažete? Nisam uopšte očekivala da će ovo ovako ispasti, nisam očekivala da neću oči više od ovoga dirati, ali desilo se. Meni je ovo za dnevnu varijantu bombona. Stvarno bombona. Eto. Ne bih ja tu ništa više dirala. Pišite mi u komentarima da li vam se dopada ovakav izgled, bez ono da dirate obrve, bez da se stavi maskara i slično, ili ako vam se nije dopao. Kakvi god da su vaši utisci, želim rado da ih čujem. Hvala na gledanju i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!